Zdravo Photoshoperi, znači u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako najjednostavnije napravite banner za kanter ili neki forum, nebitno je, znači idete file, new, 480 sa 60. Uzet ćemo sivo crn, ovako nešto kao moje. Pa ćemo, ja sam skinuo sam eto neku teksturu, možete i vi, nije baš malo nešto, ali ajde neka prođe. Kopirat ćemo to tamo, samo to se smanji sad. Nisam držao shift lepo. Tako nešto. I B ćemo blending opciju. Znači ovako nešto. Neka bude ovako nešto. Napravit ćemo sad novi layer. Brush. Uzet ćemo crnu boju i samo uraditi ovako nešto. Desni klik na taj layer. Blending opciju možete staviti auto glow. Recimo ja ću staviti neke plave boje. Size malo da povećam. Ok. To je uglavnom to, sam malo pređem na tekst. Prema ja ću raditi za zoom fix i onda ću pisati zoom fix. Ok, malo da povećamo to. Tako nešto. Koristit ću znači neki IP, znači bez veze ću nešto da lupim. Čisto primjer, 1.2.3.456.789. Stavio sam zareze. Tako nešto. U krugu možete ovdje staviti, na primjer, isto zoom fix. Dodate neke efekte, sad ću ja nešto bez veze da lupim, ajde recimo gradient i izabrat ćemo ovaj gradient ovdje što stoji, znači čisto da ne pravim novi, možete praviti bilo šta je po vama po želji. Mada ovakva boja i ne ide baš na ovako taman banner. Znači tako nešto. Sada ću vam pokazati kako da napravite, znači, animaciju od ovog bannera. Znači ako nemate ovu paletu ovdje što ja imam, što vidite, idete na Windows i onda imate ovdje animation, samo što klikirate i to je to. Znači nećemo praviti na samo ćemo napisati ovdje, znači www.zoomfix.org. To. I on će ići, znači samo gore dole, ništa neka logika, ništa nešto, čisto samo da vam pokažem. Stavit ćemo na 0,09 sekunde. Zavisi koliko vi vama odgovara. I na stranici ćete, znači, pomerati ovo gore dole. Znači svaki razmak neka bude oko 3 pritiska tastera na dole. Znači ako ćemo 1, 2, 3 i onda napravite novi layer. 1, 2, 3 napravite novi i tako redom. Ja ću sad nešto na brzinu. Sad ću da vidim kako to izgleda. To je to, znači, eto, to vam je neki prost banner. Save from VM and Davice, ne znam zašto kažem adres uvijek, ali ne. Stavite ga u GIF format, pamtite to gdje vi želite i to je to, znači, subscribeujte me na YouTube-u, na forumu, na Zoomfixu me možete naći kao Seten Žujkić. To je to, vidimo se, ćao.